Radovi na rekonstrukciji osnovne škole Milivoje Borović u Šljivovici su u punom jeku. Projekat vredan oko 26 miliona 390 hiljada dinara finansira Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Republike Srbije, a partner na projektu je opština Čajetina. Opština Čajetina je odradila raspisivanje tendera, radi nadzor i svu prateću dokumentaciju pribavljanja određenih dozvola za rekonstrukciju, a kancelarija je finansijer. Uradit će se komplet učionice, uradit će se podovi, vrata, krečenja, učionicama, uhodnicima, rekonstrukcija grejanja, skidanje radijatora, ispiranje, farbanje. Radi se pod fiskulturne sale, radi se grejanje, tako da ćemo dobiti jednu modernu i dobru fiskulturnu salu koja će koristiti deci. Zatim radi se nova kotlarnica na pelet, nova kuhinja sa trpezarijom. Pored toga uradit će se i izolacija i fasada škole, tako da će ova škola dobiti jedno potpuno novo lice. Radovi su povereni preduzeću za inženjering, trgovinu i građevinarstvo ITG iz Smedereva i ukoliko sve bude išlo po planu, završit će se krajem maja. S obzirom da nije bilo mogućnosti da se odlože za kraj nastavne godine, sprovođenje nastave se usklađuje sa dinamikom radova, a učitelji i nastavnici se trude da se časovi odvijaju nesmetano i da učenici dobiju potrebna znanja. Trenutno su svi učenici u prizemlju škole raspoređeni u te učionice kojima trenutno raspolažemo. Nastavnici su bili kreativni pa su i školsko dvorište pretvorili u jednu učionicu na otvorenom, tako da kad god procene da je to za decu prijatnije, decu izvedu tu u dvorište i tu se izvodi nastava likovnog, muzičkog, sveta oko nas, veronauke. Možda trenutnim uslovima u kojima sada radimo nismo zadovoljni, ali kada imamo pred sobom neki krajnji cilj, onda nam je svima dosta lakše, a krajnji cilj je svakako rekonstruisan školski objekat koji će moći da koriste i nove generacije učenika i u koji sigurno u dužem periodu neće biti potrebna nikakva dodatna ulaganja. Direktorka škole dodaje da će uz odlične prostorne uslove i kvalitetnu nastavu deca u Šljivovici imati i savremene uslove za školovanje, a ono što bi ovu ustanovu radovalo je da se svake godine broj učenika u ovom izdvojenom odeljenju povećava. Školu u Šljivovici trenutno pohađa oko 50 učenika, dok u vrtiću Neven, koji pripada predškolskoj ustanovi Radost Čajetina, ima 25 mališana.